dobrodošli u Testostiran, ja sam Ivan. U ovom videu vam objavljam da je od danas moja Honda Type R zvanično u prodaji. Iskreno se nadam da neću imati potrebe da kačem oglas preko polovnih automobila. Nadam se da ćemo sve uspeti da rešimo, kao i uvek, kao i za sve moje prethodne automobile, ili preko YouTube-a ili preko Instagram profila. Tako da ukoliko u narednom periodu želiš sebi da priuštiš jedan od realno najboljih hot hatchova današnjice na tržištu, slobodno me kontaktiraj putem e-mail adrese, ostavit ću e-mail u opisu ovog videa, ili piši na Instagram profilu, također ćeš imati link do Instagrama u opisu ovog videa. Što se tiče konkretno Honde, ko prati kanal zna da je već nekih 7 meseci kod mene, prešao sam 10.000 km sa njom, uzbudljivih 10.000, na otvorenom putu, u gradu, a bukvalno vozim automobil daily, to jest svaki dan. Jedino što mi je ostao onako žal jeste što ga nisam isterao na stazu. Znate da kada sam kupao automobil, želja mi je bila da izađem sa njim na Navak, sada je renoviran Navak, tako da imamo i dužu stazu, onda na Grobnik i da ga oteram do Nürburgringa, da tamo da je ostvario u stvari najbolje vreme za automobil sa pogledom na prednjoj osovini. To mi je bila neko želja i da se ja provozam i da vama snimim, da napravimo dobar kontent, ali eto, i zbog, što zbog u stvari porodičnih, što zbog poslovnih obaveza, nisam to uspeo sebi da ostvarim, a vama da prikažem. Nadam se da će sa nekim drugim narednim automobilom to da bude slučaj. Što se tiče Hondice, da pređemo malo na nju, znam da ko prati kanal zna sve o njoj, ali još jednom da pređemo, da bude što manje nedoumica za onog koga interesuje automobil. Reč je o Hondi Type R, to je najsnažnija varijanta u GT varijanti, pošto ima onaj wing pozadi. Za 2021. godinu, to je tačnije facelift je u pitanju, 2021. u oktobru je isteran iz salona, odavde iz Delte sa Novog Beograda, znači kupljena je kod nas, nije uvežena iz inostranstva. Godina proizvodnje 2020. sada konkretno na 43.000 pređenih kilometara. Auto, još jednom kažem, koji, žao mi je što nisam uspio da ga izvezem na stazu, ali verujem da će tom narednom budućem u stvari vlasniku donekle biti i drago što nije vožen na stazi. Meni je barem bilo to nekako uslov kada sam kupovao automobil, nisam voleo da ga je prethodni vlasnik nekako masirao po stazi, iako realno šta tu možem, ako je koliko god da je ono, šta god da radite u automobilu, pored te povećane potrošnje guma i kočnica, ne znam šta realno može da se desi u ovaj auto, posebno dok je u fabričkoj garanciji kao što ovaj jeste. Ali u svakom slučaju, još jednom kažem, sada se nalazi na 43.000 km, svi servisi su rađeni u ovlašćenom servisu. Ono što je bitno jeste da sam ja pre nekih 200 km uradio redovan servis, takođe ovde u Delti, da sam ga registrovao pre 10 dana, nekako je to za mene onako praksa, prvo registrujem auto, pa ga onda prodajem, znači nije baš da želim to, ali tako se nekako uvek namesti, tako da vam je registrovan automobil godinu dana. I ono što je takođe bitno, uvek kada prodajem automobil, to je uvek kada kupujem, znate da volim da imam set letnjih, set zimskih guma, tako da je sada na njemu set letnjih kontinentalovih Sport Contact guma za ove 20-ice felne, promer 245-30ZR20, i za iste te felne dobijate set zimskih Winter Contact, takođe kontinentalovih guma, tako da ste opremljeni za ovu narednu sezonu. Kada dođe zima, odmah možete da zamenite gume i da vozite automobiljivo. Najpouzdaniji i najjednostavniji način da proveriš automobil koji ti se sviđa, to je polovni automobil koji želiš da kupiš, jeste Car Vertical, to je preko Car Vertical izveštaja. A najjeftiniji način da dođeš do Car Vertical izveštaja jeste da klikneš na link u opisu videa, gde ćeš dobiti 30% popusta, ili koristi promo kod Testostiro na Car Vertical. Čim ukucaš broj šasije automobila koji želiš da proveriš, dobijaš čitav rezime šta se dešavalo u prethodnom periodu sa tim automobilom, tačnije od kada je proizveden, da li je bio udaren, da li je možda bio kraden, da li je bio taksi vozilo, i ono što je možda najbitnije, da li mu je vraćena kilometraža. Ako je vraćena kilometraža na onoj krivoj, vidjet ćeš opadajuću liniju na dole, a ako je bio udaran, dobit ćeš fotografije kao dokaz o tome. Tako da, još jednom preporučujem, pre kupovine polovnog automobila obavezno ga proverite na Car Verticalu, 30% popusta na linku u opisu ovog videa, ili koristite promo kod Testostiran. Ja ga vozim svaki dan i to je ono što je i suština. Znate da kada sam kupovao, kada sam gledao kupovinu ovog automobila, da sam tada još uvek imao Civic, takođe 10. generacije, isto facelift, u istoj boji, samo sa 1.5 motorom i Sport Plus paketom opreme, koji imam i dan danas, i da mi je bilo ono da li je daily, da li mogu da se smeste dva dečija sedišta pozadi, kakav je, da li je udoban, da li ne. I eto da vam i tu nekako muku
skratim ako se i što se toga tiče pitate, na 20-icama u gradu, zna onako malo da bude nezgodno, na otvorenom putu ili bilo gde, znači nemate nikakvih ovaj problema, čini mi se da bi mu 19-ice bile ovaj idealne što se tiče promera same felne, a što se tiče potrošnje, i o tome sam pričao, ko nije gledao video poređenje 1.5 i ovog Typera, potrošnja varira od 6 do nekih 11,5 litara, računajte Beograd, gradski špic pod klimom, znači ono, najgora moguća stavka potrošnje ne sme da pređe 11,5-12 litara, to je nešto što je meni ovaj uzorak. Na otvorenom putu, to jest kada mu uključite tempomat na autoputu, pošto ima adaptivni tempomat, ima praćenje trake, sve ono što očekujete od automobila ovog godišta, na 130 km na čas troši 8 litra okruglo. Na nekom otvorenom putu gde je ono magistralna brzina 70, 80, 90 ide od nekih 6 litra. Tako da za potrošnju računajte taj raspon od 6 do 12 litra. Sam da kažem da takođe ima adaptivno oslanjanje, da ima ta tri režima vožnje od nekog komfort, preko sporta gde se u defaultu pali i imate R plus režim vožnje gde je najtvrđi, gde ne preporučujem bukvalno samo na stazi ili na autoputu ili negde baš kad želite ono da se izdivljate s automobilom, tada je taj R plus mod atraktivan, gde je dosta nekako težak na volanu, dok u komfortu vam se sve olakša. Što se tiče samog tog adaptivnog oslanjanja, nema nekih pretrano velikih promena, ali što se tiče volana, dosta je lakši volan i nekako papučica gasa, odziv papučice gasa je onako malo elegantniji, što bi se reklo. Tako da, to je to što se tiče interijera, ove dve crvene kadice, koje na prvi pogled izgledaju onako spartanski. S druge strane, znate da sam snimao M3 Touring i Audi RS6 Avant u Ljubljani, tačnije u Sloveniji. Ja sam s ovim automobilom išao do tamo i nazad i snimatelji kojeg sam vozio i ono, svi stvarno, kogod sedne u automobil, ono, oduševi se koliko u stvari ovo sedište udobno i koliko je prvenstveno napravljeno za svakodnevnu upotrebu, a onda imati ozbiljnu bočnu potporu i da možete u stvari i da one trkačke pojaseve da stavite kroz njih, tako da je auto bukvalno spreman i za stazu i za civilnu vožnju. Što se tiče interijera, volan presvučen alkantarom, menjač alkantarom, taj centralni deo alkantarom i paneli na vratima su od alkantara. Tako da eto, ti crveni detalji, sve to što ima, već znate moje mišljenje o svemu tome. Tako da eto, koga interesuje, još jednom slobodno mi se javite na mail ili na Instagram profil i vidimo se u sledećem videu. Pozdrav!